Nalazimo se u čuvenom kafiću Frać, koji se nalazi na ugu Strahinjića Bana i Francuske ulice. Ovaj kafić Frać je ušao u istoriju književnosti sa mojim romanom Kineska osoba. Odavde Nikoleta Laban kreće u avanturu i otkriva ko stoji za farmaceutske mafije. Znači, kafić Frači, puta Grčke ambasade, je mesto odakle ja krećem u otkrivanje tajne. Danas je to sa mojom prijateljicom, Milijanom, vidovitom Milijanom, koji će nam otkriti lepu i ružnu budućnost Srbije, Hrvatske, Republike Srpske, Mađarske, Austrije, Nemačke. Ko zna gde ćemo završiti? Pozivamo se da krenemo u avanturu i da otkrijemo šta čeka svet pred ovom invazijom, ljudi koji dolaze iz bede, nadajući se da će otići u sreću. Ili je to, u stvari, okupacija Evrope i realizacija moje stare knjige Islamska Republika Nemačka, koja se realizuje uprkos tome što Nemci imaju odličnu obaveštenu i kontraobaveštenu službu, ali sa njom ne mogu da se suprotstave američkim i hazarskim planovima da se izazove građanski rat u Evropi i da se uništi sve ono što je Evropska unija izgledala da jeste. Da li sam ja u pravu? Pitat ću Milijana. Vidite, Milijana, ova invazija ljudi koji beže od rata, ko stoji za to? Ko je to podstakao? To svi znaju, Amerika. Imaju cilju da sad taj jedni narod koji su oni uništili, da podignu, da pomere za svoje uništa i da preko Srbije, naravno i nama malo da zapapre, unište Evropu, da pokažu da svi moramo da ih slušamo, Amerikanci, a ne Ruse, i hoće da naprave u svakoj zemlji jad i bedu, uzboru, građanski rat, da se narod podigne, da počne da se brani, a to će vrlo brzo se desiti. Ko stoji za budućih desičara u Evropi koji će se logično suprotstaviti islamskoj invaziji? Koja država se nalazi? Pa prvo će da se Rusi organizuju i da počne da se buni protiv širenja islamizma po Evropi, čišćenjem u svojoj zemlji, zauzeće ono što im je na silu, da kažem tako, oteto. Nemačka se diže ona, isto tako, protjerivanjem i Albanaca i ovih Arapa hoće da očiste. Onda kreću jedna po jedna zemlja, jedna za drugom, tako da će svi ti koji su uspeli da odu tamo da bi našli navodnu sreću, biti vraćeni. A gdje će li ga? A mi mu dođemo kao neka usputna stanica gde sve što ne valja treba strpati kod nas. Hoće kaži da Srbija postaje deponija? Pa nažalost, nažalost. Ne može niko da me ubedi, ne treba znati ni da astralno šetaš pa da nešto saznaš i vidiš da svi nose skupe mobilne telefone, da novac podižu sa Western Union, da su većina puna para i da već kupuju našu zemlju. Gore na severu, u Subotri se, u Bačkoj, kupuju salaše. Pripremaju se da se nasele. Da li misliš da će biti nemira gore na severu Vojvodine? Pa mora da bude. Svi oni znaju, svi su dobili uputstva da će Vojvodina vremenom da se otcepi, kao što otišli Crna Gora i svi ostali. Tako da njima je, u stvari ovima koji šalju, koji plaćaju cilj, da naprave obruč gore, tako da su dobro bazu zauzeli, kupuju i Niš, okolina Niša, Preševo, ja mislim da su prešli ovamo Niš ka Srbiji. Nažalost, svi prodaju, a ja sam davno rekla dajte da
mi podignemo ta sela da bismo imali od čega da živimo, jer će doći stranci kad će da pokupaju sve to naše što valje. A po Vojvodini kupuju za jeftine pare. Vojvodina ako se odcepi, ja sumnjam da će ostati i opstati kao država. A po logici stvari, Vojvodina će biti raskomadana između Hrvatske, Mađarske i možda delom Rumunije. Da li grešim? Pa svi bi hteli deo tog kolača, ali neće ga dobiti tako kako su godno planirali. Vojvodina će da se odcepi, neće biti u sastavu Srbije, ali će imati drugačiji naziv, ne znam kako to, kako će da se zove, i opet ćemo mi da funkcionišemo i da radimo, da sarađujemo, samo neće biti u, naši, u našem sastavu. Ne znam da će da odnosim kako to. Znači neki drugačiji, drugačiji, neće imati svoj naziv, da sad je to država Vojvodina, nema. Biće Evropska unija? Ne, nema pojma. Uzet će jedan deo Mađara, jer oni najviše žele da je celu zauzmu, jer je Vojvodina bogata zemlja, ali neće uspjeti u tome. Hrvatska je kupila, Todorić i ekipa su kupili velike količine zemlje u Vojvodini. Pa oni će tek da kupili po Vojvodini po Srbiji. Znači, promenom zakona o zemljištu, ti mi smatraš da će odoriti ljudi koji dođe do njega, određene obavešte službe, pre svega Nemci i Hrvatska obavešta služba, da su spremni da za te male pare kupe delove Srbije i da nas faktički proteraju iz tih delova. Trebalo bi da se donese zakon s kojim se zabranio i ne može da se kupi stranac ništa od naše zemlje. Naređeno je da suprotno da budu evropski zakoni i da se sve, da mora da se proda, onda do 2017. da se donese zakon, da moramo da prodamo zemlju strancima, da dozvolimo da prodamo zemlju strancima i faktički da postanemo sa nekom cifrom od 1 i ne znam, 90, 0 na kompjuteru, da prodamo celu Srbiju, celu Vojvodinu, celu Rašku. Sve to lepo, ali problem u ljudima koji te zakone stvaraju. Dajte mi nekoga da u Nemačkoj kupi, recimo, nekoliko stotina hektara. Da li ti misliš da je srpski parlament srpski ili je samo glasnogovornik Evropske unije? Naravno da moraju da rade šta im se naredi. A zašto moraju? Zašto? To je neko, zato što... Neko plata sve dinara mesečno, što ste mi da je prodavljeno. Neko zbog para, neko, ne znam ja, neke normalne razloge, ne mogu da naredim. Neko iz želje da nas uvedu u Evropsku uniju, a dok mi dođemo na red da uđemo u Evropsku uniju, da će da se raspadne. Kada ti očekaš da se raspadne Evropsku uniju? Za par godina, vrlo brzo to ide kod njih. E onda ćemo svi da idemo u Carje sa Rusijom. Sviđalo se to nekom ili ne, to će biti jedino rješenje, jedino pravo rješenje, tako da će biti i Nemačka, i Austrija, i sve te zemlje će. Hoće kaže da će Nemačka napraviti Evropsku uniju sa Rusijom? Morat će da bi se spasao od muslimana koji će da nadiru sa svih strana i koji hoće da budu glavni vladaoci na svetu. Naravno, mislim, oni to neće, nego žele oni koji organizuje, to je London koji je napravio zajedno s Amerikancima sve teroristička organizacija, ova islamska armija, kao što znate odavno, govorio sam je napravljen u stane Mosada i britanska obaveštajne službe. Samuel Elliot, agent Mosada, je umac koji glumi velikog kalifa i ovi njegovi plaćenici, desetari, imaju platu između 250 i 500 dolara, a Amerikanci su dali između 850 miliona i milijardu dolara opreme islamskoj armiji u oružju, u hamerima, mitraljezima i tako dalje. Primećujete da islamska armija nema tenkove, nego ima samo neke hamere. Da postoji dobra volja, bilo koja vojska, tu vojsku, tu bandu sa mitraljezima bi uništila. Očigledno je da, možda je sad sve to očigledno, da ceo svet zna da iza islamske armije se nalaze Amerikanci, Britanci, i cilj svega toga, naravno, je haos u regionu cijele Afrike, jer je cilj vladari senke, kad dođe onaj Armagedon, da Afrika bude prazna i da se oni nasele tamo u tom praznom kontinentu, bez Afrikanaca, bez Crnaca, bez Araba, kao što vidimo, ne beže samo Sirijci, nego beže i Crnaca. Pitao sam sirijske prijatelje, oni su rekli da oni nemaju Crnce kao svoje stanovnike, prema tome to su Crnci iz duboke Afrike, čak iz Konga i ne znam odakle sve, i tamo, znači, neko pravi haos, Boko Haram, a iza Boko Harama opet, znate ko stoji?
ko stoji iza svih terorističkih organizacija. Prema tome, puno Europe muslimanima je projekat Vladara i Senke, gde Amerikanci, CIA i više glume izvođače radova, i Srbija je na putu, džumba na tom putu, kojom je lako zaobilaze uz pomoć mitne korupcije. Sjetite se da je 300.000 Albanaca dobilo pasoše od naše države i tih 300.000 Albanaca kad se budu vratili proterani iz Nemačke moći da se nasele gde god žele. A oni su dobili direktivu da se nasele u Vojvodini, toj Vojvodini koja želi da se odcepi. Lakše je manipulisati sa malom Vojvodinom nego sa nešto većom Srbijom i naravno na jugu Srbije, Niš region. Sjetite se odavno da sam govorio o tome kako će Niš da bude islamizovan. Da li će to da bude pomoć Arapa ili Roma, sasvim je nebitno. Reci mi, zašto naša vlast ove izbjeglice upućuje prema Mađarskoj? Zašto je najgore prema Hrvatskoj? Hrvatskoj i Evropskoj uniji. Tamo vlada sreća, blagostanje, oni su u Evropskoj uniji, sreći su. Oni vole Arape. Hrvatska jeste u Evropskoj uniji, ali kod njih nije tako sjajno kako se misli ušli su. A znam da nije sjajno, nego zašto nije sjajno? Ali neće, ali neće da nije. A kako mogu da neće? To se lako organizuju s pomoć turističkih vodiča koji organizuju prema Hrvatsku. Oni su verovatno direktivu gde će da ih prebate. Gde dobi direktivu? Naša vlast ili Arapi? Pa verovatno Arapi gde da idu. Može naša vlast da organizuje? Može da im organizuje. Sve vremena kad je bila jedna diskusija o Kosovskom boju, ja sam s prijateljima za stolom rekao da je Kanadik ne znala da napravio veliku grešku što je sačekao na Kosovu polju i Turke. Po mom mišljenju, geopolitičkom mišljenju, mnogo je bolja taktika koju je primenio Fabije general, kada je kanibal napadao sa severa prelažeći sa slonovima Alpe i spuštao se prema Rimu. On se nije suprotstavljao Angolu, nego je napadao pozadu njegove trupe i slabio ga je i nije prihvatao otvorenu borbu. Prema tome, knez Lazar i njegovi geostrateški saveznici u tom trenutku su pogrešili što su dočekali Turke. Oni su trebali da evakuišu narod iz svih gradova i da obezbede snabdevanje kikiriki, semenke, pljeskavice, Coca-Cola. Naravno, šalim se, turskoj vojici da kažu u ovom pravcu vam je Mađarska ili Beč. I da ih upute tamo, pa nek se Evropa tuče sa Turcima, a ne mi da glumimo heroji da obranimo Evropu od turske najezde ili muslimanske najezde. Prema tome, moj savjet, a mislim da Milijana deli, mi mišljenje je da pomognemo ovim muslimanima da produže prema Evropi formalnim i neformalnim načinom, država to ume da organizuje, sećam se 1991. kako je organizovala kriminalce da brane Srbiju, sad bi mogli da organizuju kriminalce da ih eksportuju tajnim putevima sve moguće Arape u lijepu njihovu Hrvatsku i da Hrvati pokažu gostoprimstvo, da su oni evoluirali od onog trenutka Bijeske i Oluje kad su proterali Srbe, sad će oni evropski ljudi, oni će primiti ove izbjeglice muslimane da bi dokazali da su evropske vrednosti u svojoj. Ne bih znači da primi ove izbjeglice koji su u našoj zemlji, koji prolaze kroz našu zemlju, iz razloga što im oni ne odgovaraju. Kao zemlja su i oni podbacili, jer je mnogo Albanaca pokupovalo zemlju po Hrvatskoj, gore Primorje, čuo sam da se po Vinkovcima kupuju masovno firme, stanovi, kuće, sve što mogu da kupe, ima ih mnogo tamo i bit će problem da će oni da naprave Hrvatima problem u Hrvatskoj. Pa to nije loše da vide kako izgleda kad nam prave Albanci problem. Hrvatska je dosta pala novčano, to čujem od ljudi koji tamo žive, ali ono što ja uspevam masternim putem da saznam, tako da će vrlo brzo pitanje svako trenutka kad će oni da počnu da kukaju, da traže pomoć, bude teško sirotinje i kod njih. Džabe im Evropa su slušali. Austrija, Beč. Šta čeka Austriju i Beč? Posle islamske invazije. Biće i po njih problema. Biće po njih problema. Mnogo Arapa po ulicama kao što je ovde, tuče. Ali ovo nije sad strašno što su došli ovi Arapi. Ovi i pa. Problem je kad krene onaj ostatak koji isto nameravaju da dignu otud i da pošalju kod nas i od nas dalje koliko kog bude uspio da se raširi, to je teška sirotinja. E oni kada dođu, onda će da bude haos. Biće otimanja na ulici.
da li su u Srbiji, da li su u Hrvatskoj, Mađarskoj, Nemačkoj, bilo gde, bit će otimanja jer bit će mnogo gladnih i bit će strašnih scena i strašnih događaja u bilo kom gradu, u bilo kojoj zemlji. To je problem. Oni ne shvataju da treba tamo njima obezbediti u njihovoj zemlji mir, da oni mogu tamo da žive, a ništa se ne dobija raseljavanjem i može ta Evropska unija, koliko je velika, da se jednom odupre Americi i da ne dozvoli da se ona igra s ostatkom sveta, jer nije, u Americi ne žive samo Bogom dani ljudi, mi smo svi Boži ljudi. Znači, treba neko da se nađe dovoljno pametan i hrabar da odbije poslušnost Americi i da konačno dovede čitavu situaciju u svim zemljama u red, jer će biti strašni krvoprolić. Ovo što sad ide u ništa. Da li će Angela Merkel opstati na vlasti u Nemačkoj, će doći neko novo? Situacija i politika koju ona sad vodi, pa zategne, pa hoće, pa popušta, igra se mačke miša, jer se plaši Rusija. Ali ne vidim je da će ona da ostane dugo na vlasti jer ne radi kako treba, tako da će biti smenjena. Ko misliš da će da dođe? Pa vidim muškarca, starijeg, ali ne znam. Da se? Sed čovek sa dufima, ali ne znam kako se zove. Ne znam ni podnat koje imate spolne poslova, ali vidim da je dobar čovek, ali je i on isto pod utjecem drugih, ali će da bude mnogo bolje, mnogo bolju politiku da vodi od Angele Merkel. Ona kao da je zadojena mržnjom protiv Srbije i ne radi kako treba. Ako bude smenjena, ako... A ti misliš da će biti atentat na Angele Merkel? Ja mislim da u svoj prilici ono što ja uspevam da dokučim da se ne piše. Gde će bude atentat? U Nemačku ili u nekim drugim gostima kad bude na Zašku? Ne, u Nemačku. Počeli tako i kada se zatvaraju, se radi u Mercedesu, rekli su im da do nove godine fabrika radi, da se da zatvara. Če polako počinju i oni da tonu, sve više i više. E kad krenu nemiri pulicama, onda je već kraj. Misliš da će Angela Merkel da ubiju Nemci sami? Desničar? Patriota? Ne verujem da su to Nemci. Muslimani? Neko plaćen sa strane, kome ona smeta. Jer neke odluke pri kraju svog rada neće da uradi kako treba. Nešto neće poslušati direktive, odradit će na svoju ruku i onda će da bude skinuta. Neće biti dobro. Ne. Da će taj sledeći da bude za približavanje Rusiji ili će da bude američki vazal kao što je sad? Ne, bit će za sve to kad se bude izrašavalo, desit će se mnogo promjena u Evropi i onda će da svi traže da budu pod ruskom šapom, da tako kaže, da bi se spasili. Pod ruskom zaštitom? Da. Govorili smo i ranije o rezultatima izbora na jesen u Austriji ili u Beču. Da li će pobediti Kristijan Štrahi i njegova desničarska patriotska stranka ili će opstati ova leva koalicija koja je vrlo uspešno vodila Austriju i Beč decenijama, u kojoj je bilo prema muslimanima dosta ljubavi. Turci su imali prednost prilikom zapošljavanja u odnosu na Austrijance, imali su prednost i prilikom otvaranja radnje. Naravno, to je malo bilo i mita u odnosu na ove koji su davali te dozvole, ali Turska imala veliki kapital koji je želela da investira, da se vrati da Turci osvoje Beč na fin i meki način. Znači, sadašnja vlast je u kooperaciji sa glasovima Turaka opstala na vlast. Štrah je pokušala da dovede na vlast Austrijanci u Austriji. Da li će on uspjeti? Da li će on nemiri u Austriji pomoći da dođe na vlast? Štrah će da bude na vlasti u Austriji i rekla sam, uspeće nekim papirima da isteraju sve strance iz svoje zemlje. I Austrija, i Nemačka, i Francuska, bit će teško, ali će neki zakon ili nešto će da naprave gde će da ih isteruju, tako će na taj način da olakšaju život u toj zemlji, da će moći njihovi ljudi da se zapošljavaju, a ne stranci, Arapi, Turci, nema veze koje. Tako da će Štrah je dobar posao da napravi i proteraće puno ljudi i bit će dobar što se tiče Srba.
što tiče Srba i Srbije, tu će biti mnogo bolje, više naklonjeniji nama nego ovo do sada. Ti sugerišeš u stvari da Srbi treba da se okupe oko Štrahe, a ne da rasipaju svoje glasove na sve strane i da time gube svaki politički uticaj na događanje Austrije, tamo njih ima 300-400 hiljada, oni kad bi bili jedinstveni, oni bi mogli da pregovaraju, dogovaraju sa političkim strankama i da izvojevaju unapred dogovore koji će za njih da budu korisni. Ja kad gledam gospodina Štrahe, pratim ga i na Facebooku i putem interneta, čovjek svetli, a kad neko svetli sija, znači da je Bogom određen da može uspješno da vodi neku zemlju, ali na dobrobit naroda, a kad nekome vidim da mu nema svetlosti, nego su tamne oko njega boja, onda je zlo za te narod. A Štrahe svetli, trebali bi svi da se okrenu ka njemu, svi da glasaju, svi da mu daju pomoć, jer će njima biti mnogo bolje. Neće biti proteran. Ovako će da dođe vreme kad će svi izazvati. Polo Srbije imamo Švajcarsku. Kako je buduća Švajcarska? Švajcarska je posebna zemlja gdje tu neće biti nemira, gdje neće biti ratova, neće biti gradatora, gdje će biti ništa. Oni su zaštićeni, ušuškani i za sad je okej okay sa njima. Situacija u Francuskoj? Francuska će da bude opasna, Francuska će da bude opasna zemlja, krenut će mnogo stranaca po ulicama, paljenje, neredi, neće da budu gori od Nemačke, neće da budu najgori. Kod njih je veliki procenat ljudi sa strane i bit će mnogo uništa. Hoće da kažeš da u Pariz treba otići što pre, da bi ga vidjeli da tu stvari? Da, i živjeli u lepotama Pariza. Inače, ostaće dalje Eiffelova kula i ostalo, ali će biti dosta uništa. Kakva je situacija u Holandiji po tebi, u budućnosti? Holandija je dobro, Norveška je dobra. Švedska? Švedska će da ima promjene. Švedska je počela da propada, imaće promjene i u vlasti, i promjene u politici, primanje stranaca, zapošljavanja, uopće, čitav sistem će kod njih da se promeni. E će postati Šveđani nacionalisti i protjeruju stranice? Biće nacionalisti veliki, neće više moći da se uživa kod njih kao što mnogi od njih uživaju. Mnogo će da promjene, ali neće biti... Će da prestanu da piju, poput u njega? Ne, znači, propade. To im je jedan užitak, da kad krene vikend da se pomiraju dva dana, da bi otišli na posao. Biće mirna Australija, Novi Zeland, to će da bude mirno. Amerika? Ne, kod njih će da bude haos. Opet kreću crnci, opet kreću, vidit će se tamo i Arapi, i Turci. A Hispanjolci? Svi kreću, bit će ubistava velikih, bit će problema. Čekaj, ko to organizuje nemire u Americi? Policijska država, sve kontrolisano. Kontrolišu nam face iz Amerike. Pa, oni dosta režiraju kod njih dešavanja da se vidi kako su oni dobri, kako oni pomažu. A u stvari su svakoj čorbi mirođe i prave dosta problema, ali priroda ne prašta. Tako da će dobiti oni dosta svojih kazni, rekla sam, poplava, čitavi gradovi će da nestaju, vulkan će onaj njihov da proradi, će otvaranje zemlje gdje će čitavi gradovi da nestaju, gdje se dole ne vidi dno. Sad se pojavljali male rupe, bit će ogromne, strašne, zemljotresi, poplave, bit će haos kod njih, jednostavno kataklizam. Reci meni, šta je sa Chicago najvećim srpskim gradom u Sjedinjenim Američkim Državama? Pa treba da ga daju Srbima, da to bude srpska država, kao što oni su... Misliš da traže autonomiju u Srbiji? Naravno, neka traže da ga im daju, pa imamo pravo na to. Ne. Pa ne, imamo pravo na to. Gdje god su Srbi da im daju, to bude njihovo, pošto se oni mešaju. Ti hoće da kaže da Srbi u Chicagu ili u cijeloj Americi treba da su jedini i da daju podršku određenoj političkoj stranci. Naravno. I ti misliš da će pobediti demokrati ili republikanci na sljedećem izboru? Ovaj neće, ovaj će da propadne. Ne, ali demokrati ili republikanci? Ne znam, to da kažem samo. Ali koncentrišuj se. Neće Hillary, pošto sam čula da će ona da se kandiduje. To su demokrati. Ne, ona neće da pobedi i nije treba da pobedi. Da li će pobedi Jeb Bush da bude kandidat republikanaca
i da on na kraju pobedi za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Jeb Bush, to ti je jedan od braće Bush. Od ovih, da. On što je guverner bio Floride, ne znam da li još, oženjen sa Hispanjolkom i za njega bi vjerovatno, ako bi obećao boljitak za Hispanjolce, glasala ta populacija 20-30 miliona južnoamerikanaca onda. Dobio bi puno glasova, ali bi bili nemiri i onda bi bio loš kao predsjednik i onda bi gubio. Znači, Jeb Bush može da bude ubijen ako bude dobio podršku Hispanjolaca pa ih izneveri. Da. Ti misliš da postoji zavera u Južnoj Americi i Sjevernoj Americi? Zavera posuda postoji pri u našem komšiluku i u mom i u tvom suda se zavere dešavaju. Nije teorija zavera, nego zavere iz komšiluku. Postali smo stručnici čitajući svoje knjige i svuda se zavere dešavaju. Svaki dan po nešto novo otkrivamo. Reci, vidi šta će biti u Engleskoj. To je tvornici, što bi rekla bivša braća, tvornici zla. Tvornici zla. Engleska za sad ostaje kako jeste. Neće biti potopljena. Za sad ne, ali tek za nekih 10 godina pa nadalje ona će da bude 90% uništena. Jesi li će da bude novi referendum u Škotskoj, da li će Škotski da se odcepe? Hoće. Jer prošli put su odcepili po liku, rekla je. Kažu da su neki slučajki iz SPS-a vodili tamo, koji instruktor je za kađu glasova. Tamo mogu bili koga da poradati se. Svi su slušali, da. Mi ne znamo da radimo, znamo da glasamo. Pa trebamo svi da se pobunimo, pa da nateramo da daju nezavisnu Škotskoj. Traže da priznamo Kosovo što ne bi Škotska bila tamo. Znači neko nju ne vaka. Baba je vampir Toza i dugo će da živi, neće. Još to god. Završno, ona je čudo. Pravnoći će te gdje naslede. Čudo od žene. Znači, kraljicu nikom ne dira, svi vola. Pa ona ne bih ni ubrojala u ljudska bića. Čekaj, ovo stvarno vlada, kao što kažu ovi teoretičari, zove engleske kraljice glavno, to je geografiji. A da su ročili rokeri sami jedni bakari. Ona je, su neke druge planete, dakle mi ne znam. Pa bi ne fali ništa, zdrava prava i dugo će da bude živa. Ili menjaju, jer to ono stvari kloniraju neke nove prave, pa bi opet zamenjaju. Pa verovatno da je nešto rade i da je, što bi kad se pokvari auto pa padne na dobro, on je za mene drugi deo. Ne verujem da je ona s ove planetarne nedelje po ručku biće. Reci ti meni, šta će da bude sa Vatikanom, najbližoj crkvi naše Srpske pravoslavne crkve koju voli najviše Irine Bulović, on je promoter Vatikana na ovom našem prostoru. Šta će da bude između Srbije i Vatikana i kakva je sudbina Vatikana u budućnosti? Promoter čega? Mi imamo svoju... Ekumenizm. Ma, mi imamo svoju veru, ne može niko da natera. Kada su komunistička deca postali episkopi i onda oni zagovaraju isto što i komunisti. A to je njihov problem. Ne može nikad da bude. U Srbiji nikad neće da se desi da se spojimo sa katolicima, s Vatikanom, da slavimo Božić u Skadioni, da izgubimo ćirilicu, da nemamo Svetog Savu, da nas nateraju da živimo kako oni hoće. To neće nikada se desiti. Znači neće se desiti. Znači svi ovi agenti od utjecaja od Vatikana, što su dobili ogromne pare, znači Vatikan je džabe investirao, oni će ih izdati, uprkos tome što im pretvar će biti otrovan. Narod neće da prihvati njihovo. Znači da pobune naroda, znači protiv izdajnika u SPC. Narod ne da i neće da dozvoli sigurno. Vatikan zna se što mu se sledi. Vatikan je središte zla, svetsko. Sve što postoji zla, to je Vatikan. Reci mi, Papa Francisko, San Francisco, reci mi, kako će politiku da vodi prema muslimanima u budućnosti kada muslimani počnu da žare i pale po Evropi? Šta će on, kako će on da se postavi? Oni se dogovaraju različito, nije ni on sam koji odlučuje. Ne, tu i crni papa, svi sami dogovaraju. Jezuiti da podržaju ove pričane u Evropi da se vore protiv muslimana? Pa, kad im bude zatrebalo, će njihova koža biti u pitanju, onda će da podrže da se sklone Arapi, a potreće da se i dalje nastavi borbu protiv nas. Neće im odgovarati
да ми постои мъже ми име Данас, унищи, да права в този не стане, да ми въобще не имам наш вер. Нали да постанем католици, преди хора да бъдат униати. Да, да. Какво са решили и какво планирайо да по-католича све, тако да се ради с други страни да постанем си мусимани, да не са ни хора. Па католичанство и мусиманство е с глобална религия на живете за влади планета, за разлика от будизма, православия и неки други религии, и всички, които се задържавали на своите територията и немаю мисионна свежение. Ами, това са Руси. Реци ти мене говези Руси, ще че да буде за това Путинова на Русия, който се воен развия, после е веле сила. А колико е приятел и Америка да че да нападна, но пашо не нападна. Neće oni da ratuju, oni se dogovorili samo gume da se da ratuju. Šta ti misli? Nema rata, nema to ništa, će da bude malo nešto sitno, sam i rekla već. Jesu li isto žite nešto dogovaraju? Ne sime, nema šta se dogovaraju. Putinom se, Putin se ne dogovara sa Amerom. A ne dogovaraju? Ne. Znači ne igra dvostruku igru kao što neki pripisuju? Ne, zato što oni bi hteli da naprave od njega nikakvog izdajicu ili šta već, ali je mnogo radio za spas Evrope, za mir ovde. A mnogi političari u Evropi više vole Putina nego američkog predsednika. Pa i treba da... Evropa će očigledno da izda tu Ameriku. Naravno, morat će, jer će biti gladi, bit će nemira i raspašće se Evropska unija i onda gde ćemo? Znači, raspašće se Evropska unija, napraće se Nemačka Evropska unija, sedište Evropska unija će da bude u Briselu, više neće da bude u Beču, neće da bude više neće Nemačka u Briselu, u Beču će da bude sedište te nove Evropske unije. Neće da bude Evropska unija, će da se zove nešto povezano, gde će da budu Rusi, Kinezi, čitav Evropa, bit će ovamo Indija. Febrik. Ne znam kako se zove. Azija, Rusija, Indija, Kina. Svi će da budu povezani, i Nemačka, i Austrija, i Mađarska, i Srbija, svi ćemo da budemo pod jednim dužim imenom. Neće da bude 4-5 slova, nego će biti neko dugočko ime. E, tu će da bude super. Neće biti granica. Svi ćemo da putujemo, da sarađujemo, da radimo, nema viza, nema ništa, razmena onoga što proizvodimo i vlada će mir. Samo Švajcarska neće da bude tu. Švajcarska će da ostane sa strane. Šta će da bude sa ovom našom Srbijom? Šta bi trebalo? Trebalo bi mnogo što se izvuče narod, jer svakim danom se više i više gladnih ljudi. Propada se. Čekaj, gledam televiziju, Putin prvi program, drugi program, veći program, ovaj privatne televizije, Lucijaš ovaj drži, Petrov. E tim televizijima, jer sve što gledam, svi su sreći, zadovoljni. Pa televizija jeste šarana laža, ona služi da zabavi narod. Obmana. Televizija služi da zabavi narod, da ispriča dobru bajku, da ljudi budu srećni, zadovoljni. Prestoji nam teška borba i velika borba da... Čekaj, ti misliš da će svojim muslimanima da bude borba? Biće problema. Građanski rat sa njima, šta? Biće problema žestok, ih treba što pre da ih ispratimo, nek idu dalje. Čekaj, u Hrvatsku pošaljemo, ja kažem, Kolindi, brate, treba da šaljemo. Hrvatsku... Svako bi trebao pomalo da prije. On su veliki hrišćani. Ma, gde piš? Ako si hrišćanin, ne smiješ da mrziš nikoga. Nikoli sveti ste pijaš. Aha, svi pljuju i čitam po infisu čovjek... Ti znači sugeriše srpskoj mafiji koja ne postoji da organizuje prodor islamskih izbjeglica prema Hrvatskoj, da ih pre taksima, da organizuju taksiste, ako treba i da doplate. Ako god hoće. Da prebace prema Kolindi i prema Hrvatima. I da u Vukovaru bude na arapskom da pišu buduće ovaj grad Vukovar, pošto ne može da to pišu. I pišu kako god hoće, ali sigurno im se ne piše dobro, s Arapim ili bez Arapim. Jer svaka greška i svaki greh koji se uradi nad nejednim narodom se plaća. A ne plaća ga pojedinac koji je napravio grešku, nego ga plaća čitav narod, nažalost. Mi, Srbi, volimo sve ljude, mi praštamo svima, mi zaboravljamo svaku nepravdu koja je učinjena prema nama. Zašto to radimo? Zato što smo takav narod i takvu veru imamo i trebamo svima da praštamo, ali bismo trebali malo da pojedemo računa i o nama i o našoj deci, da budu sigurna, bezbedna, a ja znam da to naša vlast može da uradi,
da su sposobni za to i neka se pokrenu i neka urade da isprate sve ove koji nisu naši i da ne daju da se kupi ništa naše. Reci mi, uvijek Telekom hoće da prodaje Telekom. Poslednji je jedan od poslednjih zlatnih koka koja puni budžet Srbije. Srpska propast je prodala počela kad su prodali duvansku industriju Niška puno budžet sa 30%. Od tada smo počeli da propadamo. Kad je Živković i ekipa prodali Demokrate žuti kad su prodali ovaj duvansku industriju, mi smo krenuli nizbog. Sada ako se proda Telekom, ako se prodaju voda i proda zemljište, bit će da bude oko puževi golači. Da će ova vlast da dovede Srbiju i srpski narod da budemo golači? Pa mi smo već golači, nemamo kut gore, samo da se... Mi smo već prodati u stvari. Pa čim je došlo vreme da ako ne možeš da platiš struju, ne možeš da platiš dažbine za stan, na gomije se oduzimaju ti stan. 5000 dinara moja drugarica je dugovala banci, 5000 eura, banka je njenu kuću dala na licitaciju u sudu, se proda za 10.000. Gde će žena Tako je Evropska unija, pa i to... Ma ne može, mi nama ne treba. Pita, ko je odlučio da mi hoćemo da idemo u Evropsku uniju? Niko nikad nije pitao. A znači neko pita da želite da idete u Evropsku uniju, nije nikad. Morat će da pitaju narod da se napravi referendum, ko je za Evropsku uniju. Mi odnosno u propast, ne u Evropsku uniju. Nema ništa. Mi su da si pitao da hoćemo da idemo u propast. Pa Evropska unija, zemljama koje su, kao što je Rumunija, kao što je Makedonija, Slovenija, Hrvatska, nikomu nisu donali dobro. Ma ono, daj Bože, on je ovako propao. Da nas još ima nešto da se mazne. Ali misli da kod nas ima, Financi misli da kod nas postoji država za razliku od njih. Kod nas postoji još uvijek država, ali ne bi trebalo da ulazimo u Evropsku uniju, jer ne uzeli sve. Oni nas ne traže i ne zavlaču uvijek da bi nam dali. Ne zovu prase na Bože da se nazve. Ne, nego da već su početi nas polju, samo da nas pojedu do kraja, ali nećemo ići. Ili da je Toma Nikolić posljednji predsjednik i da će posle toga je predsjednik da do kraja. Nije još kraj. Ne. Koliko god bi neko hteo, ne. U poročanstvu kaže neće ovaj Karadžođe da bude kralj, a ovaj neće da bude neki Nemanjić. Pa Nemanjić. Koji će iz Rusije da dođe. Nemanjić bi trebao da dođe ako gledamo po pravilu nekom ko bi trebao da dođe, treba bi Nemanjić da bude Nemanjić. Nemanjić, da bi Nemanjić da nije biti stavljeno. Ali zašto bi se pojavljivo Nemanjić kad bi ga ono zvek? Mislim, smiješno. Ko bi ga trebao? Onaj kome mogu. Na svoje, pa vidite da se Vučića bez bebri Nemanjić bi tako spasao, ne bi da... Vučića mora da čuje naš prezim države i svi koji su na Vuči, ne znam zato da onda pani, moraju da budu čuvani, obezbeđeni. Reci meni, da li će Akio Bakir iz Bebri da pronađe atentatora i organizatora atentatora na Vučića? Da malo to. A da se to desilo kod nas, da je neko mogu to bi bio kao, da malo, ti bi se divi na... Čekaj, Vučića kaže da Bosna i Hercegovina sada nije prava država i da ona neće da sprovede istragu i da otkrije koja. Kad je Bosna i Hercegovina bila država? Što nije prava država. Samo Srbi na grabuse, a ovi ostali, to se zna. Šta će da bude se referendum o Dodik što priča da se vrate Dejtonski ustav na Dejtonski? On se i bori, poprca da nešto odradi, ali se ne pita, nažalost. Ne pita se. Znači nema ni ono vlast? Morat će, ima vlast. I on hoće nešto da napravi dobro. Tamo a tamo je... u Bosni i Hercegovini on se buni zbog sudskog sistema organizovanja gdje se samo hapse Srbi ubijaju u zatvor, a ove kriminalci, ubice, njihove bosanske, niko ne smije dira, nisu heroji. Treba da se odvoje srpski sud, srpsko sve da se odvoji i pripojit će se Republika Srpska Srbije. Kad će to da bude? Vrlo brzo, bit će naši sa nama. I trebamo da budemo zajedno, a ovi izvolite svako svoju zemlju neka vodi, neka čuva. Ko će da dođe na vas posle naprednjaka? Kod nas? Pa bit će dugo na vlasti. Naprednjaci? Znači, narod će na izborima stvarno glasa za njih, pošto neće glasa za žute koji ne postoje. Pa nema za koga. Za koga da glasa? Znači, ne postoji opozicija u Srbiji. Pa, nažalost, ne postoji. Čekaj, ja znam da je opozicija. Onda je to jednopartijski sistem ko za vreme druga Tita. Da vam kažem nešto, nebitno je ko vlada, bitno je da nam se obezbedi da možemo normalno da živimo, normalno da radimo i da od svog grada možemo da izdržavamo porodicu. Da možemo da putujemo, da mi malo vidimo te divne Evrope. Dok je ima. Dok je ima. Ali, nažalost, sad je situacija baš loša i nadam se i verujem da će da
naprave nešto od naše zemlje i da dovedu red, da bude mnogo bolje nego što je sad. Pa naša vlada. Ti veruješ našoj vladi? Ja htjela, ne htjela, ne htjela, moram da verujem, jer si, nema... Malo si presi rekla na televiziji što puštaju da je sve bajka. Jeste, ali kakve to veze ima televizija? Znači, uveš će nas u bajku. Doživit ćemo bajku, da bude preporod Srbije, da se pokrene, ali do tada, dok se to ne desi, mora mnogo stvari da se promeni, da se očisti. Znači, opstat će Srbije? Srbija će da opstane, Srbija će biti jedna bogata zemlja, manja nego što je sad, da neće biti sirotinje, neće biti gladi, nećemo svega, bit ćemo zaštićeni. Nećemo i Arape? Nećemo, bit ćemo zaštićeni. Šta ćemo jedan s Arapima? Dolazi četvrsta taža Evropska unija da se napravi taj grad od 400.000 Arapa, 300.000 šiptora sa pasom. Može, pored Mihena neka napravi, imaju mesta dovoljno. Ne hoće kod nas. Pa ne može kod nas. Pa ko će to da spreči? Pa spreči će, ima ko hoće, tu su Rusi. Kako? Zaštitit će nas. Ne, ovdje su Amerikanci dominantni, ne, ne, oni metkom biraju predsjednika, čim im neko odsluži, oni ga gurnu, ili ga metkom, ili ga kamenu. Ja verujem u pravdu, Božu pravdu i znam da će da bude dobro. Znači, u stvari, ne treba da idemo na glasanje, niko treba da idemo u crkvu. Pa moramo da se vratimo u veru u Boga i da kad bi narod što više išao u crkvu i molio se i molio Boga i svece za Srbiju, za pomoć, Bog sigurno postoji, jedan je na celom svetu, nema 100 Bogova, svakoga zove na svoj način i sigurna sam, milijarda posta, da Bog pomaže ako si iskreno moraš. Da preporod Srbije, da nas sačuva, da nam pomogne, po svih. Znači, srpski preporod je neophodan. Znači, svi moramo da se borimo za srpski preporod. Moramo da živimo sela naša. Da napravimo egregor pobednika jedne moćne, jedine Srbije koje će da otkače Vojvodinu, pa ćemo da vratimo nazad, a vratit ćemo i Republiku Srpsku i napravit ćemo na kraju Sjedinjene Srpske Države, koje će da realizuju, naravno, Kosovski zavet. Chicago ko, mislim, ono, no. A, ekspozitura, kao na boru da napravimo koridor, kao za Bijeljinu. Jače da leti tamo, to je Etihad, odnosno Air Srbija, i imat ćemo direktnu vezu sa Čikagom, Republikom Čikaga. Ali da kupe dosta novih aviona, dobrih aviona, i onda će moći. Za sad, loši se. Loše mi klop. Dobro, Milijana, znači, loše nam se tiše, bit će odlično na kraju, i pratimo osmijeh na lice, jer propusti nećemo. Moramo da se potrudimo, da verujemo, da se borimo, da se molimo i da imamo vere, vere u pravdu. Znamo što pobedi i što je jako bitno kad na televiziji gledamo sve te lepe šarene laže. Ne daj Bože, kad bi znali pravo istinu. Ti si me pomila, ti čas piše da je loše, čas piše da je dobro. Tako da, moram... Pa mi si postala politična. Učim od najboljeg čoveka, geopolitičara, koji sve zna, ja sam počela polako da učim. I da ja... Pa ti ćeš uskoro i knjige da piši? Pa gdje sam počela da pišem? Znao sam, neko će da mi uzme. Kako sam upoznala gospoda Dene Lučić i šta sam naučila od njega? Da si mi žive žena politične knjižnice i bit će bolje. Da će bolje.